Ovo je normalno, ovo ide u svaku zemlju. Вот, видишь, смотри, видишь? Vidi ga. Видео с вами! Ничего себе, как высоко полетел, да? Ja, sad kao Ovo je akrobat! Ja ovo dajem. А изглeda tako. Pada. Krasni, mora da pušta te vidove da pratiš što sve radi. Opa, gledaj šta radi, brate. Opa.